kako ga tako zovemo? Radno vreme? Ja sam mislio da je to radno vreme. Mnogo ti nešto misliš, ali sve pogreš. Znači... Ovi ljudi što stoje već neko vreme, oni znaju da nije pauza. Naravno da znaju. Šta, ne smijete? Ja se navijem. Ja ne znam. Ne, ali ovi ljudi ovako stoje, znači se ne bude. Andrej, sve papir koji se zaletao naša. Ne, koji papir? Onaj u kojem piše pao sistem. Pao sistem? Stvarno pao sistem? I ne radi kompjuter? Radi. Pa moj fiziološki sistem je pao od gladi, razumeš? Vidjeć, kad je meni prazan želudac, ne samo da mi padne sistem, nego mi padne i mrak na oči. Veruj mi na ovim patuljcima što stoje drhte bolje da sačegu da podigne svoj sistem za 350 grama bureka i 2 jogurta, nego sve da ih naziraju što nemaju FT1P. To je nešto iz vašeg posla. Šta je to FT1P? Fali ti jedan papir. Koji papir je pitanje? Koji god hoćeš, potpuno je svejedno, a neki papir mora da fali. Još se nije desilo da nešto dođe kod Mice Ubice na šalter da ima sve papir. Koji Mice Ubice? Tako me zovu i da znaš. Hoćeš da mi šetaš po živcima i me opravdam na njima. Dobro, gospođico, nemojte se nervirati. Samo još par pitanja, pa ja Ajde, požuri, jer sad će pauza, moram da idem na nerad. Pa rad. Ovako. Ja ovdje vidim još 5 šaltera, a nijedan ne radi, a ispred vašeg je ogroman. Pa, pitan se, radi na kakvim šalterima? Pa rade, caca, ceca, daca, jaca i veca, ali trenutno nisu tu, završavaju neka posla. Završavaju neka posla? A koja? Pa, neka svoja posla, nego će da dreždane po ceo dan da ovim patuljcima završavaju njihova posla. Ali to su stranke zbog kojih vi... Zbog kojih ja hoću da poludim, stani breku po ceo dan, premeštaju se s noge na nogu, kašlju, kijaju, dišu i samo nešto čekaju. Znam ja što oni čekaju, da mi ja završim njihove obaveze za gospoda, kad ću ja završim moje obaveze, a? Ali vi primate platu. Koju bre platu? Pa što se treba da crknem zato što primam platu? Joj, deda bre ovdje stoji, prima penziju i ništa ne radi, samo stoji, čeka da mu ja dam. A ti mi to, kuckaj u kompjuter, lupaj pečate, broji pare i to još tuđe, šta ti ja znaš? Ali to je vaš posao, šta će ljudi? Čekajte. Koji bre posao? Ništa mi tamo sve čekaj. Da, čao. Ma ništa, neka se ti raci od rana ljudi. Normalno, zapravo, da. Ja sam se javila da će da kasni, a? A Veca otišla kod pedikira, urasno je noge, da? Ceca je došla oko 11, otišla oko 11:15, nije mogla više da radi. I stvarno, našla sam. Jao, Ljuba, ti si opasna. Ćeš i meni da kupiš? Ajde kupi, ajde ljubi. Ma nemoj da žuriš. Ajde, ma dajem ti pare. Ajde, čao. Ja se izvinjam, možemo i da nastavimo s intervju. Slušaj, nemaš puno vremena da razgovaramo sa tobom. Shvatam, uskoro će pauza. Pa normalno, i ja imam dušu. Nego... Moram grem kafu pod hitno da popijem posle jela mi tako pandrkne pritisak da to nije da. Hoćeš ti kafu? Eto, hvala, ja ne pijem. Sad ćemo da nađemo. Alo, stoja. Daj sve kafe u šalter salu. Evo, mali, kako ti piješ? Ne pijem kafu. Daj sve slatko, stoja. Stoja, imaš još onog raku, znaš da mi pandrkne pritisak dok naprežemo se. Donesi običnu vodu, ajde ljubi, ajde. Stoja našla neki divan rak, znaš kakav? Ne sumnje uopšte. Eto, popijemo kafu, završimo taj tvoj intervju, ti ideš svojim putem, a ja idem na pauzu, to je jasno? Jeste, ali izvinite, ja mislim da onom gospodinu u sredini reda nije baš najbolje. Gdje si ti ovdje vidiš gospodin? Evo je tamo, što se guši. Misliš onog tamo o Rošavu? Ja mislim da njemu odavno nije dobro. 3 put ga vraćam od jutros, ne može da zapamti gdje treba da ode i šta treba da mi donese, da bi mu overile
rešenje. Ali, pogledajte ga, uši se. Ajde, alo, ti tamo rešaj, ajde kad ti ja znaš. Nije mi dobro cijelo i što šetim tamo vamo. Što mi te žao, ti bar šetaš na vazduhu. A ja sedim ovdje po ceo dan, to se ne boli. Nego evo kad te primam, pred celu palu. Ne nešto si da. Evo, donosim sve što si tražio, mislim imam sve. Čekaj, nemoj kako da kažeš. Da vidimo. Lična karta, dobro. Pasoš, dobro. Uverenje o državljanstvu, dobro. Saobraćajna dozvola, to mi je prvo. Dobro, vozačka dozvola, dobro. Polisa osiguranja, dobro. Zdravstvena knjižica, to mi treba, dobro. Radna knjižica, vojna knjižica, đačka knjižica, štedna knjižica, servisna knjižica, gde je, a evo, diploma u završenoj nižoj muzičkoj školi, izvod iz matične knjige rođenih, izvod iz matične knjige venčanih, dobro, ugovor za grobnu parcelu, eto što treba, izvod iz zemljišnih knjiga, detaljno upisan pokretne i nepokretne imovine, to je lepo, dokaz o uplati TV pretplate, dobro, potvrda o plaćenom porezu, potvrda o posljednjem očevom plaćenom porezu, očeva lična karta, majčina lična karta, jao vidiš što ti je lepa majka, očevi majči venčani list, veslike s očevog i majčinog venčanja, nego mi baš nešto ne ličiš na roditelja. Ne, nego ta slika je malo mutna. More, ti si meni nešto mutan, slušaj. Moraš da mi doneseš još i očevnu partijsku knjižicu ako je bio u partiji ili u sudu overeno uverenje ako nije bio. Izveštaj o majčinoj krvnoj grupi i DNK analizu. Jel ti jasno? Vidite, molim vas, zašto mi sada i to tražite? Recite, molim vas. Iz dva razloga. Prvi je zato što mi se može, a drugi zato što hoću da te identifikujem. Ne ovdje da gatam pasulj da si to ti ili nisi. Ali čekaj, imao sam svoju hrpu svih mogućih dokumenta, pa čak ne znam i zašto. Zaboravio sam zašto sam došao na ovaj sat. Nema više šta da donesem, sve sam već donao. To ti misliš, ima da mi doneseš i snimak svih zuba. Kako ih sad se Sad, beli put požuteli, ja u to ne ulazim, ali hoću digitalni snimak iz gornje i donje Beograda. Dobro, to onda sve. Pa nije, treba će mi snimak zuba tvojih roditelja. Pa neće moći, moji roditelji više nisu živi. Pa moje saučešće, onda hoću njihove proteze na uvidu. Mora da se nosiš ti tvoji šoteri, papiri, potvrdi uverenja. Si čula, bre, Ne, ti da se nosiš, bre, znaš kad će da dobiješ od mene moji koleginica ovdje, nikad. Pa i ne treba mi ništa od tebe, ološu jedan šapeski pacove je. Bre, dobro, došao si ovdje da mi služiš šta je na dva papira. Pa koja bre dva papira, koza smrda trmi kroz tečima i roditelja. Kako ti si žena, nisi nova. Pa nemalo da ti tražim ćaču knjižicu kad si nepismena seljačina, sigurno nisi ni išao u školu. Pa ti si jedna frustrirana babetina koju niko ne podnosi pa ti ja. More, pusti se, Pa maske stano. Pa idem sa robušte te gledam ološu jedan, pa medu. Ma stupku jedan. Šta ovdje? Gasi to kameru, nema više. Ajde. Ali da nastavimo sa intervju. Kakav bre intervju, neću više nikog da vidim, svi cele, napad. Dosta vica naš intervju.